Glumac Aleksandar Radulović u ansamblu Narodnog pozorišta u Pirotu od 2000. godine. Odigrao je više od 60 uloga i za svoj rad dobio brojna priznanja, posebno za ulogu Geze u predstavi Mali Geza. Umetnički je direktor Narodnog pozorišta u Pirotu, a sada će se oprobati u još jednoj ulozi. Biće selektor festivala Mali Joakim. Ja sam bio iznenađen igrom slučaja zbog manjka sredstava i kompletnom situacijom sa COVID-om. Narodno pozorište Pirot je ove godine sav svoj novac produkcijski usmerilo na ove predstave za odrasle. Obzirom da mi nismo imali dečiju predstavu, to je zajednica profesionalnih pozorišta Srbije primetila i prosto u izboru selektora su došli do zaključka da bi ja trebao da budem selektor, jer prvo nema sukoba interesa, naša predstava ne učestvuje. Ovo imenovanje Radulović doživljava kao veliku čast i priznanje i trudit će se da svoj, pod znacima navoda, novi položaj iskoristi i ukaže na značaj dečijih predstava. Pa jeste čast i odgovornost, ali pravo da vam kažem, ja pratim predstave svih pozorišta i mimo toga da li sam selektor ili ne, onako zadovoljstvo je još veće, ali moram da iskažem neku vrstu tuge, jer mislim da je ovaj COVID doneo opet onu situaciju koja nam se dešavala pre 15 godina, da se vrlo malo ulagalo u dečije pozorište. I to ću sigurno skrenuti pažnju nekom mom izveštaju kad budem uradio ovu selekciju, da se nekako pozorišta moraju vratiti, deca su naša buduća publika i moraju se vratiti na to da se u dečije pozorište ipak malo više sredstava ulaže. Kako je u svom stilu šali istakao Radulović, vidjet ćemo kako će se snaći u novoj ulozi, ali se nada da neće biti ljutih. Što se dece tiče, za njih će Narodno pozorište u Pirotu do kraja godine pripremiti i izvesti novu dečiju predstavu.